Ono što je najbitnije u broju odbornika po procentu obrađenih glasova, negde smo na 40% obrađenih glasova, mi imamo apsolutnu većinu sami, ali kao što sam i vama rekao, mi ćemo razgovarati bez obzira na to i sa našim tradicionalnim partnerima kao što je SPS, a razgovarat ćemo i sa ljudima iz POKS-a i Zavetnika. Vidjet ćemo, dakle, mi smo obradili, kao što sam rekao, 40% glasova, možda to dođe do nekog variranja. Za sada, kao što sam rekao, imamo nadpolovičnu većinu i na parlamentu i na lokalu. Malo sam iznenađen i rezultatima drugih stranaka, ali to ćemo pričati sutra kad skupimo sve, pa da vidimo koliko imamo, koliko mi, koliko oni, pa da vidimo šta ćemo raditi. Ono što je narod rekao, to poštovao, uvijek sam poštovao želju naroda. Koliko su nam dali, dali su nam, hvala i tim biračima koji su glasili za Socijalističku partiju Srbije. Neke informacije sam dobio, konkretno iz škole Vuk Karadžić, na tri mesta imamo pobedu. Gradske opštine i centar grada je dao podršku nama, ja im se na tome beskrajno zahvaljujem i obećavam da nećemo izneveriti njihovo poverenje i da su dali glas i da su dali glas pravim ljudima. Za sada smo eto zadovoljni, prvi put smo na lokalnim izborima, to jest ja, kao i Zavetnici, POKS je već bio, očekujemo dobre rezultate. Da li planirate neke od eventualno koalicija kada se budu prebrojali svi oni glasovi? Znate kako mi prvo moramo vidjeti sa kolikim procentom glasova mi raspolažemo. Kada govorimo o postizbornim koalicijima, ono što je bitno je to da se radi u interesu grada Pirota.